Ja sam Dojna Stimjenović i recitovaću pesmu Božidara Timotijevića Moj tata. Sve odavde pa do mora, nigde nema takvog stvora, nigde nema takvog zlata kao što je moj tata. On je zora i svanuće, on je moje nebo plavo. On je prvak naše kuće, on je uvek ono pravo. Kad se smeje, nebo bruji, kad govori cveće cveta, a kad peva, to slavuj lete preko celog sveta. Zašto ćemo kriti, kad i vi to znate? Baš je lepo biti dete moga tate.